protivniku borbi za ulaz u polufinale biće Nenad Stonkaš, a Jelena Janković igrati protiv Ruškinje Marije Šarkove. Gotova je. Ko vlada? Jao, Milice, Mico, kako si ti opsednuta prevremenim izborima? Gotova je analiza revitalizacije Tare. Ova za koju mi je ministar obećao unapređenje. Znači, konačno viši savjetnik. Dobre, viši savjetnik, ministar. Hoću mi mesto pomoćnika ministra. Bićeš ti ministar na birovu. Neću ministar, pomoćnik ministra. A pomoćnik? Ajte, ko nam je sve bio ministar, šta bi nam falilo da bude jedan ovakav? Gde ste, Mačići, a? Šta je? Šta ste se stisli? Što mi gledaš, Mici, pa lepota nije prelazna? I kako je danas u sektoru besposlenih drova, mrova, a? Ma, zahvaljujući mom nabijanju rejtinga, vaša debela masna dupenca sede ušuškana u tim skupim foteljama, samo da se zna. Dobro, Taša, slušajte ovo. Ministarstvo kulture kolo vodi sa nulom. Opa! Preće filmađije završiti na birovu nego ja. Evo i nas. Na dve strane, boga mi. Bivša folk zvezdica u ministarstvu. Nastupala bez gaća pa brine o ekologiji. Ma daj, Zago, to te neko slaga. Šta priđaš? Kakve gaće, kakve slaga? Dobro, ja čitam, pišu u novinama. Nova pomoćnica ministra snimila album, skinula gaće, otišla na farmu i dobila ministarsku fotelju. Ova je već probala ministrovu fotelju. A tebi krivo što nije tvoju, ja? Da. Ja, ali ti nemaš fotelju. Saša, ti stojiš iza ovog dizanja rejtinga, jel? Ma šta, Zago, daj mi molim ti te novine da vidim. Šta piše? Ko je si te? Ma, ajde, molim te, ovo je tipičan tabloidni urednički skot. Šta? Osvete za prošlu subotu u kazinu. Ma, ajde, ba ljudi, pa bar ja znam da prepoznam Patu. Dobar dan. Ja se izvinjavam, jel ovde ono za ministra? Jesmo li svi prisutni? Svi, skoro svi. Nek se javi ko nije tu. Dakle, možemo da počnemo. Sastali smo se danas da malo popričamo o radu našeg ministarstva za prezervaciju i revitalizaciju biodiverziteta, kao i o unapređenju zaštite svih endemskih vrsta, kako bismo mogli kasnije da utičemo. O čemu smo ono pričali? Gde sam stao? Da. Sastali smo, dakle, ovde, na ovom mestu, u ovom vremenu, da, u stvari, da vam predstavim novog člana našeg tima, gospođicu Medić, Tijana. Tijana Medić, naš novi pomoćnik ministra, kojoj sada dajem reč. Pre svega. Želim svima da se zahvalim što ste došli u ovako velikom broju. Nekako je sve ovo za mene bilo dosta neočekivano. Možda je malo bilo očekivano, ali nekako ova odgovornost koju ću ja sad imati u Ministarstvu za perverzaciju i revitalizaciju... Prezervaciju. Prezervaciju Tare je neverovatna stvar i osjećam i verujem da će to moju karijeru odvesti u potpuno nekom drugom pravcu. Bravo! Tijana, dušo, hvala na ovom predivnom uvodu. Pa bravo, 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 bravo! Gospodine ministre, možemo na dvojke da porazgovaramo oko četiri oka? Pa kod mene i može samo u četiri oka. Ja sam da vas pitam u vezi sa našim dogovorom. Obećali ste, ako završimo analizu revitalizacije Tare,
To je mjesto pomoćnika moje. Pa, sine Nikola, ti znaš da vaš ministar uvek ispuni svaki dogovor. Pa ovo je samo trenutni politički ustupak sa Tijanom, čim napravi prvu grešku. Leti iz ministarstva, ne brinite ti, ja obećam. Izvinjam se, imam vesu. Alo, da. I ona će stvarno da nam se useli ovdje. Srbijo, dotakla si dno. Ja sam malo uzbuđena, mislim, ja nisam očekivao, možda sam malo očekivala, mislim, nisam neću očekivao. Stvarno, ali mislim, da se ja pitam, pa ta ne bi prošla pored ministarstva. Ne, uzdano, stvarno, u Srbiji se nekad znalo u parlamentu cvijet mladosti, bre, znanja, u vladi doktori. A danas? Ovo se ne dešava, mi živimo u virtualnoj državi. Živimo na farmi, ali ne ovoj Pink, nego ovoj Orwellovoj. Tako mi i treba. Moja generacija lepo otišla preko grane, a ja najbolji student ostala ovde da mi ono bude šef. Ti mala, da čuti, znaš. Mogli smo napravimo neki posao, da valjamo onu kozmetiku. Znaš ti ko je to lova? Ne veruje ona. E, Nikola, da organizujemo neki biznis. U Srbiji je jedino kriminal organizujemo. Pa dobro, i to je biznis. To što kaži. O, evo je moja omiljena PR-uka. Slušaj, Staša Duša, donosim ti sutra glinu, a za vikend će dobiješ ono, znači, što malo mušku snaga. Hvala za golovu afričku šljivu, to ti vraćam. Što? Pa pazi, možda to jeste dobro kao neko sredstvo za bolju probavu, za dijareju, ali mislim, veze nema sa Viagrom. Pa mislim, napatila sam se ženu. Kada činim da se i pere obruka na jednom mestu, znaš? Samo to među nama, znaš. Nego, jesi vi slažete da je ovo tragično za nas sa fakultetom? Pa, ako Singi Dingi kurs od 40 dana za kozmetičarke nazivaš fakultetom, onda jeste. Staša, ne znam šta smeraš, ali te znam dovoljno da mogu da naslutim da se ne radi ni o čemu dobrom. E, Malecka, smiri doživljaj, znaš? Šta ti misliš, ko je prišapnuo ministru na uho da Nikola treba da bude pomoćnik? Ko? Pa ja. Kako je onda ova starleta, ovaj medijski fenomen dovedena na ovo mesto, a? Jao, deco, pa vi nemate pojma. Pa to je čista politika, ta starleta. Sve je mala. Ma ona onako više kao letnji pljusak, dođe, prođe. Mislim, potpuno nebitno. Nego samo treba da se potrudimo da nam pre nego što prođe ne snizi rating dividus. Obzirom na njenu prošlost i popularnost u biračkom telu, mislim da je ona zadužena za dizanje rejtinga. Ma šta ta može da dizanje? Ajde, ba! Dobar dan, ministre. Dobar dan, Milice. Slušaj, Milice, ti znaš koliko ja tebi verujem. Toliko poverenja imao sam samo još u pokojnog deda Avrama i pokojnog Čikantu. Da, ministre, naravno. Sad je potrebno da ti paziš na Tijanu. Tijana je od sad u tvojim rukama, jer sad će svi da navale na nju, što naravno nije nikakvo čudo, ali samo od tebe zavisi kako ćete proći po medijima. Razumiješ? Mislim, Tijana pravi rejting našem ministarstvu. I mi naravno ne želimo da izgubimo dobar rejting. Ali isto tako ne bi bilo lepo da izgubimo i tebe. Jel? Da. Dobar dan, šefe. Dobar dan, Zago. Duša, vidi, ovo je ruska kafa, znaš. Otklanja riziko depresije, umanjuje bore, ima da se preporodiš. I zamisli, molim te, košta samo 3 evra ova kesica. Jel' da čak? Bore su mi sada svakako najveća muka. Pa dobro. Šta ja sam ti rekla? Ti sad razmisli, znaš. Cijelo jutro me zovu po ortaci sa faksa i razbijaju od zezanja. Pijan čak pitao da ga upoznam sa Tijanom. E, slušaj šta se desilo. A znam ja šta se desilo. Desilo se to da više niko ne poštuje dogovor, eto, to se desilo. Sve znam, ali... Ne, ja tačno znam kako će ona da daje zakon sa haube. Ima da ovako, usta da baci desno, dupe malo levo, svi se napred. Mamurna barabo, koji ti je đavo, gledaš me u grudi, grudi, daj taj viski vamo. Daj taj viski vamo! Isce. Drago mi je ovdje da se za dobrim konjem prašina diže. Gospođice Medić. Tića. Izvini, kako
Nikola. Niđo. Iz C. Iz C. Vidi ovako, Niđo. Danas mi je ministar uvalio ovu tvoju analitiku, znaš? Ali ja sad nemam vremena da se time bavim, znaš? Pa ako bi mogao nekako da mi digestiraš tu tvoju bajbu. Ovo što mi je ministar uvalio, jel? Valio je on vam. Gospodjice, gospođo Medić. Tića. Gospodjice, gospođo Tića. Dok ste vi uveseljavali srpski rod i dok ste digestirali tu vašu odeću, ja sam ovu to, to izvinjavam se, to, ovu, analitiku doktorirao. I otkud uopšte moja analitika, to jest analiza kod vas? Slušaj, srce, nije sporno da si ti to doktorirao. Meni sad treba da si digestirao. Kapiraš? I vidi sad ovako, pošto ja neviđeno žurim, znači ima moram da stignem u neko mesto, znači ti ćeš sada da uzmeš ovaj tvoj report. I ovaj, samo ako možeš, pošto je večeras ta konferencija za štampu na kojoj treba da predstavim to, samo da skratiš, sažmeš onako osnovno, da atačuješ i baciš mi na mail. Srce si. Sve će biti sređeno, to je Nikolin posao i sve će biti gotovo. Super. Super, divno, drago, mnogo ste slatki. Nego slušaj ovako, sada ti i ja, Maco, žurimo. Moram da stignemo depilaciju na usnica, posle kod Lidije idemo po cipele. Naravno, čas dikcije. Večeras je, naravno, promocija kod Mire Popeus. Da, konferencija? Pa stižemo. Aha. Mamur na barano. Čija je promocija? Šta ti je? Šta treba da znači? Šta treba da znači, Niđo? Hoću da razgovaram s tobom nasamo, bez onih tračara. Znaš, pazi ovako. Mi jesmo bili nesuglasice, to je tačno. Ali to je normalno. Pa ljudi sa stavom ponekad se ne slažu. A mi ovde jedini vredimo. Se slažeš sa mnom, a? Pa ja to pouzdano znam za sebe. A, mislim, hvala tebi, hvala što si me predložila kod ministra. Ja to stvarno nisam znao. Mislim, hvala ti za to. Jo, kakve sam ja sve planove imala za tebe, jo. Ma ja bi tebi organizovala pres konferencije, pa gostovanje na TV Happy, pa u jutarnjem programu na Svet Plus televiziji, pa Kopernikus. Pa upatila bi te u parove. Što foru? Što ponašaj bi ti neku devojčicu? Što foru? Jo, vidim da imaš baš visoko mišljenje u meni. Pa ti si, čoveče, doktorirao na biodiverzitetu. Pa o kome ću da ima visoko mišljenje ako ne o tebi? Pa niću valjda onoj estradnoj kerefeki. Čekaj, čekaj, samo da se nešto dogovorim. Meni devojčica uopšte ne smeta. Što se mene tiče, možda radi što hoće. Baš me briga. Ona meni nije nikakva konkurencija. Ja za sebe vrlo dobro znam ko sam i šta sam. Ali tebi, tebi je direktna prepreka na putu ka tvom usponu. Ja to ne mogu da gledam, ja sam poštena žena. Ja to ne mogu da trpim, da ti takav kopniš dok neko tamo ko to nije zaslužio prosperira. Ma mislim, ja nemam skrupule. Hoću reći, imam. To sam htjela da kažem. Slušaj, šta god, stvarno, mislim, ja više nemam rešenje, razumeš? Ja ne mogu više ovako. On meni juče obećao da će da leti iz ministarstva, a jutro si je dao moju analizu. Mislim, pa to stvarno više nema smisla. Mislim, ja idem odavde. Ma što sam to čula? Što? Ma kakva je to predaja? Pa da. Pogledaj se, lepi moj. Ma kakav odlazak odavde? Ma ne da tebi tvoja Staša da odeš. Ma imam ja genijalnu ideju. Pazi ovako. Doći će jedan moj prijatelj, novinar, Živica Njepuzikaća, fenomenalan novinar, dosta je zadužio naše ministarstvo. Ti malo popričaj se mre te konferencije, dogovori se koje će pitanje da postavi toj pametnici. I što? Sve će da bude u redu. Dogovoreno? Staša. Staša, muka mi je više da me gaze i iskorišćavaju. Razumeš? Ma slušaj ti mene. Kad je Živica Nj. Puzigaća oplete u tabloidu, pa ta ima da leti sa mesta pomoćnika ministra kao čavka sa visokonaponskog trafoa. Pazi šta ti kažem, onako puf, puf. Dobar dan. E, dobar dan. Ti ste wunderkind, da? Pa. Kažu tako. Pa ne izgledaš tako, znaš. Više onako tupasto deluješ. A dobro, nema veze, nemoj da se ljutiš. Ja sam estradni novinar, znaš, živim od blaćenja poznatih. Znaš za mene? Živica Nj. Puzigaća. Estradnina. Jel' si ispremio ova pitanja? Na koje ova estradna nema odgovor? A, jesam. Ajde, daj šta me gledaš. Čekaj, ajde. Evo, izvoli. Wunderkind. Da, evo. Dobar dan. Dobar dan. Poštovana predstavnica sindikata radnika, ako imate neke informacije, molim vas, pobivšem ili sadašnjem ministru, Živica Nj. Puzigaća, novinar, estradni. Hvala, prijatno. Prijatno, prijatno. Hvala, doviđenja. Čuva se. Znam čovjek. Ja. Znam čovjek. Što ovo radi pre crne Nikola? Ko? Nema, dosta je više da me gaze, nema. Ima da Puzigaća da je raskrinka skroz. Pa si našao da isteruješ pravdu sad.
Nego šta, nego da ću da istiram. Šta? Moj Nikola, pusti ti Sašu šta ti priča. Ja sam čula svoje muši. Kad je ministar zapretio Mici, ako leti Tijana, leti i Mica. Jesi razmišljao o tome skloniti? Šta, kako, gde si ti čula? Gde sam čula? Beše, priti se, ne spasu. Što mi to nije rekla? Uzigać! Alo! Dobar dan. Dobar dan svima. Spremna? Si pažljivo pročitala celu analizu? Niđe nije sažeo. Dobro, slušaj, najvažnije je da ne pominješ novac, ali umetnice najbolje znate kako da skrenete sa teme kad vam postave pitanje odakle vam novac, tako? Ništa ne brinite, obukla sam svoj sreće na tebe. Bravo. Dakle, možemo da počnemo. Dozvolite mi da vam predstavim našu novu pomoćnicu u Ministarstvu za prezervaciju i revitalizaciju biodiverziteta, kao i unapređenja zaštite svih endemskih vrsta. Inače, ona je stručnjak i za našu modnu, i za našu političku, ali naravno i za našu muzičku scenu. Reč ima gospođica Tijana Medić i revitalizacija Tare. Izvolite, hvala. Odmah da se razumemo, to nije naziv mog novog singla. Oprostite, Tijana, vaš poslednji album Barabo Mamurna, to je autobiografsko delo, jel? Ceo moj život je autobiografski. A zašto ste onda raskinuli prošlog meseca sa fudbalerom Markom Skerlićem? Sa kim? Skerlom. Šta vas zanima? Detalji, svi, ako možete. Pa dobro, reći ću ukratko. Mi se sada jako dobro hendlujemo tu situaciju. Svako je otišao svojim putem, nenametljivo. Kako da vam kažem, to je nekako opet stvar davanja. Jer da bi primio, moraš da daš. I onda kada daš, ti si u suštini dao. A koliko je tačno Skerla vama dao? To sad ne znam tačno. Pa. Pa dao mi je kartica. Bravo! Bravo, bravo! Bravo, gospođo Tijana, da vas pitam. A šta mislite o mineralnim druzama na Tari? Mislim sve najbolje. Kako su druze izuzetno retka vrsta drveća, mi ćemo im ubrizgati fotosintezu i pružiti im svu nepotrebnu negu. A da vas pitam, a da li ćete primeniti introdukciju vrsta na teritoriji Tare? Boga mi hoćemo. Bravo. Primenit ćemo je vrlo primenljivo. Sjajno. Ja vas molim sada, hvala, slatite. Ja vas molim da sad sva pitanja iz te oblasti postavite mom dragom kolegi Niđi, koji je ekspert. I samo želim da sada izjavim ovde da sam ja uspela da obezbedim sva nepotrebna sredstva za revitalizaciju. Dakle, sredstva, kako sredstva? Pa sredstva, kako ulazi. Ulazi. Ti se upropastio, si ti odlepio. A šta je trebalo da pustim, da me gaze iskorišćavaju? Izvini, Mica. Ja stvarno nisam znao da si ti bila u sosu. Mislim, Staša mi ništa nije rekla. Ko? Pa Staša. Staša? Saša, ti si slušao Sašu Megatrash, jel? Nju si slušao. Ja sam samo pričala, pa ja ništa nisam... Pa ti si potpuno kretan. Ništa, ja se izvinjavam što vas prekidam. Vidim da je situacija Almore. Algren, napeta! Ići. Osjećam li ja to ljubav? Šta je bilo, Maco? Što si neraspoložen, a? Vidi. Danas ti će raspoloženi, zato ću ti dam par saveta za život u trendu. Šta to znači? Sad će ti će ti kažem. Pod broj 1. Svaka žena mora da vodi računa o sebi da bi bila voljena. Šta to znači? To znači da moraš svoje adute da izbaciš u prvi plan. A onda nadogradiš ono što ti nedostaje. A šta ti je za to potrebno? Jedan muškarac kao podrška. Pratiš? Metnica. Nije, sam trebala u Tunguzi da odim. Nema Tunguzi, ništa ti će bila. Tijana. Šta ćemo za pare? Kakve pare? Pare. Pare? Pare. Pare? Ti si obećala da ćeš nabaviti neke pare. I imaš plan, zar ne? Nemam nikakav plan, što? Ti si slagala. Ti si slagala. Tiče ne laže.
Svaka žena mora da ima viziju da bi postigla nešto u životu. Šta to znači? To znači... Nije važno. Uostalom, zato sam ja pomoćnik ministra, a ne ti. Zato što ja imam viziju, a za sve ostalo imam tebe. A ti si moja pametna, sposobna, snalažljiva, lepa, pametna. Mici! Na svim kanalima pričaju o velikom Tijaninom uspehu već prvi dan na poslu. Stvarno? Da, da, čestit. Da vidimo. Koji je ekspert. Samo želim da sad dakle. Izjavim ovde da spusti obrve. Ja uspela da obezbedim sva nepotrebna sredstva za revitalizaciju. Dakle, sredstva, kako sredstva? Vadiš mi se ne vrati. Ti si stvarno za sve. Vidi kako te voli kamera. Divno. A da. Ja ne znam, stvarno, novac nemamo, da demantujemo, ma, ne možemo. Ma to je normalno, da... šta ti je, pa do juče su se žalili kako su pokradeni na izborima. Da. Pa kad dođu na vlast, ko se toga seća, ko? Samo se ti, Maco, pusti. I diši slobodno. Nema problema. To ti je ko na estradi, znaš. Svako jutro neko osvane bez gaća, oni vape i kupuju. Estrada. Zako carice. Carice! Ma šta ti će? Molim, slušaj me, molim te, imam plan. Kakav plan? Organizovat ćemo neki događaj. Organizovat ćemo dobrotvornu aukciju, samo ne znam čega. Čega? Šta? Čega? Čega, Mici, to su gaće na Sastrovačkom. Razumeš? Ja imam sobstvenu underwear fashion liniju. Ne to. Slušaj, fotografije jesu možda malo, u stvari, fenomenalne su. Fotografije, fotke, bravo Tićo, fotografije, fotkano, fotkaćemo prirodu, pejzaži, fotografije, tare, poseban naglasak na Pančićevoj omorici. Nije sliko Pančić, sliko je Šuksi. I jeste slikano na tari, sad ću zovem Šuksi da mi baci fotke na mail. Dobro, vaši, zovi ti Šuksija, ja ću da zovem novosti. Broj. Halo Šuksi, gde si Maco? Slušaj, trebam jednu uslugicu od tebe. Ne tako. Sveći se oni fotkati što smo fotkali na tari prošle godinice. E, možeš, molim te, da mi baciš na mail, ali odmah, please, treba mi za juče. Ajde, ajde kisice, cmokalica, srce... Jo, Tićo, dušo, pa kako je ono blamaža danas, a? Tićice, ljubavi, tebi se obraćam, me čuješ? Tićo! Mico! Tić! Aha, vi kao nećete sa mnom da razgovarate, jel? Kao, zauzete ste danas. Malo ste busy, što bi rekla Tićica. Ma, baš me briga. Baš sam se štrecnula. Ejde, molite, ja prečem posle nego da se motim sa budalama. Hvala vam puno. Prijatno. Se neko možda učinilo da je ovde bila Staša? A? Kogod mi je donio cveće, nek zna da sam još uvek živa. Jao, mrak je. Slušaj, Niđo, mogu ti zamoliti nešto? Ajde, molim te, skoči dole i donesi mi jedan duži espresso sa mlekom. Ali sa... Malo šolji. Jeste. Ne, u velikoj šolji produženi sa sojinim mlekom. Aj, ćao. Okay. Srce si, kisić. Kakva si ti, bičerka, kad hoćeš? Jao, ludnica. Potpuno ludnica. Gospođice Medić, ta sprava u vašim rukama nije mikrofon i mogli biste ponekad da se javite na telefon. Pa dobro, pa što se ljutiš? Pa nisam legla noćas. Nisam legla celu noć. Gledam haljine na internetu za parti. To nije parti, drugo, ona muzika. Dobro, znam da nije parti i muzika jeste malo heavy, ali ja kad sam raspoložena pravo da ti kažem, mene gađa špica od dnevnika. Evo si. Ajmo. Hvala srce. Ne mi se sviđa. Eh! I buci. Ajde. To je to! Pusti, udalji se, gledaj. To je to. Šta je ovo, crna Tijana? Šta je ovo? Kako šta je, pa Tara? Ovde su sve sami vrhovi osim planinskih. Jo, Tijana, trebalo je da prikažemo Taru sa njenim vrhovima i njenim brežuljcima. Šta je ovo? Nemoj da vičeš, to je Tara. Ima sve što treba. Vrhovi, životinje i ja. Razumeš, i čak mi nekako vrlo deluje etno. Eto. Jo, kakav crni etno, Tijana, jesi ti svesna da ćemo mi zbog ovoga izaći na ulicu? Malo li sam puta u životu bile na ulici? Ljudi! Ljudi!
predsednik je oduševljen. A naš ministar je dobio pohvale. Dijana, jel možeš ti da dovedeš jednog šejka pa da kupi taru? Iš, kakvi bi junaci ispali. Pero, nemoj da se primaš, nemoj da se primaš. Prvo da ti kažem odmah da to neviđeni smor tamo. Tamo žene čak ne mogu ni da piju. Ko ne? Najviše piju ti što se kriju. Devojke, bravo! Pa ja sam verovao u vas i znao sam da ćemo da uradimo odličan posao i da ćemo udruženim snagama postići još više. Kako napreduje aukcija? Odlično! Sjajno, izvini. Da, ja sam, ja. Da, da. Odlično. Ma ne, ma ništa bez šejka. Mani jedan makar. Da, da, ma jedan ja sam... Bozio. Poira! Ne mogu više, ne mogu. Tara, šejke, stradaj. Da popiješ jedan lekić. Šta, ovo je kao Tara, jel? Nije kao, nego je Tara. Što ti hoćeš? Što si ti došao? Što si ti došao? I ti si kriv za sve! Ne, čim sam video ovaj skandalozan tekst sa aukcije i Tijaninu sliku na naslovnoj strani afere, ja sam znao da vam treba moja pomoć. Saša, nije zmijevcina kriva za sve. Evo, ovo sam ja slikao prošle godine, ono kad smo bili na istraživanju, čisto da se nađe za uspomenu. Pa možda može da posluži. Ti si genij. Ovo je bolje. Ti si genij. Ti si genij. Tićo. Molim se, utegla si. Pa utegla sam se. Još! Hoću da ostave sve. Kontakte, vilice, satove, telefone, sve. Ja ću da pozovem dekoratere. Zagice, Zagor, molim te jednu jako. Zago! Šta je ovo, a? Šta je ovo? To si ti mene htjela da uništiš ti i ova tvoja estradna kerefeka, je? Keća! Ča te? Staša, jesi to ti po glasu bi rekla si ti. Ja sam, Zago, ja sam! Evo ti da me bolje prepoznaš! Hulk! Kome se ti smeš, a? Čuti! Ti! Zago, oplešće i tebe Živica, nje putiga će u tabloidu, znaš? Ima da napiše da si nadri lekarka, znaš? Pa će onda da ti lepo dođu policajci pred tu tvoju vilu na Ledinama, pa objasni policiji odakle tebi vila na Ledinama, tebi od te plate se kave kumarice, jel tako? Ma, znaš šta, nije tebi to od gline. To je tvoja zlobna unutra što si isplivala na površinu. Pokušaj to da skineš terpentinom, sad će kafa dušo. Hvala. Slušaj, vidi, mene ako pitaš ekstra Tita i čak je ta boja našeg ministarstva i bit ćeš potpuna zvezda na inventu. Znaš šta, prebrojat ćeš ti sve zvezde, Tićo! Pa nema šta da brojim, ja sam broj jedan. Nikola, kad ti si mozgom uspeo da se popneš na viši položaj? Nisu ni merdevine loše. Skidaj, kači, ljubi pa šamaraj. Pero, izvinjavam se stvarno što prekinjam vašu kontemplaciju. Hoćete, molim vas, da mi dodate ovu poslednju sliku da je zakačim. Izgleda, jedino ja ovde gledam svoja posla. Pa ti ja ličim bre na dekoratera. Ja sam profesionalni vozač sa ABC-dom kategorija. Ja sam bre vozio po Iraku. Glorifikovani taksista mi soli pamet. Jo. Srbije oče, majko, Srbijo, najlepša bajko. Bolji život ćemo da gledamo samo kao reprizu serije. Rekordne gledanosti, ali samo dok... Nikola! Koleginice, vidim, ludilo prelazno, a? Kolega, pa ja sam profesionalac. Skoro u svim situacijama, da. O, kako ste slatki! E, Maco, kako Peruđi radi kosu, a? Ludilo, a? E, slušajte, ljudi, bit će večeras, ono, ludnica! I vodite računa da vam neko ne sipe mleko u piće, a? Kisić, aj ćao. Aj, vola. Pazi, pazi. Ajde, idem. Zašto me vučeš? Ajde, Tićo, na vreme sam ti izvukla da se ne blamiraš pred ljudima. Tako. Ne znam uopšte što si me dovela ovde, taman sam počela da pevam, a premijer samo što nije došao. Tićo, doći ćemo do premijera, nemoj ništa da brineš. A ta flaša koju držiš u ruci nije mikrofon. Ti? Tićo, neko mi ne zna nikada. Nemoš sam se da revizujemo tada.
Braćo, ovo je prva i jedina akcija koja je imala neki značajni uspjeh. I ko je zaslužen za to? Ko? Tića! Viski. Vini, molim te. Viski. Jedan viski za Tiću. Ajde, Malena. Ja na... Hop, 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 hop. Dajte viski da... Okej. Mamurna barako, mamurna barako, koji ti je čavo, gledaš me u grudi, mamurna barako, koji ti je čavo, dajte viski mamo. Mamurna barako, ja sam dobra vila, pomešaj me noća sa čašom džina. Mamurna barako, doli meni vina, daću ti se noća s kosepina. Daj, daj, daj viski mamo. Zlati će dobro. Yeah, man.